Dobar dan. Dobar dan. A, možda nam pomognete? Tražimo porodičnu kuću Ratka Mladića. Ratka? Mladića. Nije možda. Pa ne, ima u porodičnu kuću ovdje, samo da treba da slika kuću. Ima porodičnu kuću, Ratko Mladića. Ko zna gdje? A ne, pa ne treba nam on, samo da. Kuća njegova. Evo kuća njegova. Evo kuća je pravo. Preko. Ko je ova žuta? Evo, ja, žuta je. Sada snimati. Sada malo nazad. Možda spava sada.